Uf, teško. Teško. Teško, jako teško. Nerazno smo ušli u meč jako, ne znam zašto, i mnogo si trening napada i šuteva na našu štetu, ali sva sreća, eto, na kraju smo igrali pametno i iskoristili svaku šansu. Posle produžetka slave, hvala Bogu. Bog je bio Piroćanac večeras. Jeste, jeste. Bilo mnogo, trebalo mnogo sreće, a i znanje za ovo. Da, ovo su teški mečevi. Jako teški mečevi i dobili smo ovaj derbi, idemo dalje. Čestitam, hvala ti puno.